Jedinili se protiv cara. Zadrugari osuli paljbu po Filipu, Karić ga urnisao tokom emisije gledanje snimaka pušten je ljubavni klip Dalile Dragojević i Filipa Cara. Dalila je kroz suze prokomentarisala njihov odnos. Posle nje je i Marko Đedović izneo svoje mišljenje o klipu. U dosta stvari se slažem sa Mikijem, ali je jedina stvar u kojoj se ne slažem, ne mislim da je ovde svemu kraj, mislim da nije. To Dalila ovo i ono Dalila je bila mnogo gora pre nego što su ušli u vezu, jer kad su ušli u vezu mnogo se promenila. Isto tako mislim da Filip Car ne može da podnese preveliki pritisak i mislim da je njega ubio strah od njegovog ponašanja. Ovo da se desilo u aprilu, oni bi izašli u junu držeći jedno drugo za ruku. Dosta puta je Filip Car i u pravu i u nije. Maja je ušla i ona je neko koga on zna. Nešto mi nije jasno tu, ali nešto krupno on krije od nje, ima neke nelogične poteze. Nešto što je nelogično da je imao ovakvu ljubav, a da sada trpi ovo sa Majom, zaista je nelogično. Mislim da je car namerno ostavio Maju na žurci, kako bi imao alibi da je ostavi, rekao je Đedović. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.